Οι υπόσημοι λούτι δάνα σύγγραμμα Last Pirate. Γιατί να στρέψουν ζάρνι πίρατ. Τσάκα, γνήσαν το τραβοτάκο, θα κάνουν. Добродошли у мою нову емісію, коя пропала. Ну, добро, волк, добро, ран. Я розумію. Заборавлю. Встаю. Мало да сманим поячао сам га. Ќе углувите. Не знам дали сте ме ишта чули. Али рекао сам да се добро дошли у моју пропалу емисију. Fuck is that? Кокос! Могу да га једем. Могу да га једем. Де је мени инвент? Сад ово једем. Шта? Сам га појао. Njami, njami. Како да то пијем? Dobro, ne, moram da pijem. To. Moram da... Just starving film. Moram da jedem banan. Što ne mogu da jedem kokos? Koga ne ima. Gde je banan? Evo. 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 Eto, hvala vam. Daj banana. Epli. Njam, eto. Što sam stavio veik, pun sam cel. Šta je to? Noviju. Need stone get 20 stone with a hook. Zašto budite hook? Kako kamen je hookom. A evo. Brže mi ovdje, čekaj da lonka. A, mora da brže. Jadan kamen. Već mi je jadan. Kamen ništa ne osjeća. Ili osjeća. Koliko? 20? Zašto 20? Ajde. Može meni ovo da pukne? Eto, 20 sam skupio. Dobro. Sad... It's time to craft make a stone pickaxe. Craft. Eto, kako ga imam? Nemam to. Stavim tu craft, make a stone pickaxe. Pa napravio sam, evo ga, craft. Au, mora. Čekaj. Ne treba mi ovo, šu, da aj. Ej, a. Kada da stavim ovo? Люзер пор... Шта? Ты... Не, что меня напада? А! Что это? Что, бри? Пока не занима ме. И что меня напада? Окей, окей. А! Бежи! Тюри ме и что? А! Ne juri i dalje, ne. Ne tijemo stoka, šta da, gdje to da postavim? Evo ga! Tu, baš tu hoću. Kako sad da postavim? Možda treba mi... Tu? Ne. Pa kako da postavim? A! Treba mi drva. Stavim. Treba mi drva, bre. Imam samo 40 kilda. Dobro. Možda treba da jedem. Ješću prvo. Malo hrane. Banana mi daje hranu. Jo, dobro. Reklame su sklonjene. Tek. A mogu to da uništim?
Ja, neću to da uništim bežive. Ne, mogu ovo da uštim. Treba mi... Treba mi... Miko šalter. U, još malo, a neću, moram... Sam ću išti, sam ću da napravim. Ja ne ona propada. To telo da me ubije. Kokoška. Zvalit ću je. Dođi, koko. Koko da... Daj. Ti kao. Ko zna da li će da mi treba. Možda mi baš sad treba. Kokoške još. Možda treba da parim kokoške. Neću ja bolje. Ovo ne puca. Pukla mi je kako da je to. Dan, dva, mis. Puta. Ne pada mi na pamet. Gde je? A da moramo. Sad? Je, šta je ovo? A, šta sam je pošao? What the fuck I do? Više nemam drveće. Idem po još drveća. Treba mi mnogo drveća. Zašto je ovo? Ovo su stepenice, bro. Stepenice. Ovako, okreni. Hoću ovako. Zašto ne mogu da okrenim? Neću tako. Ovako. Hoću tako. Može i polako se penje. To je super. Ali mi. Još treba da skupljam pre nego što padne mrak. A, evo ga. Kako pre ovo da popravim? Da napravim novo. Da je pođem. Ovde. I napravim stone hatchet. Ili imam nešto bolje? Ne. Studi 50. Studi kako? Treba mi kamen i još drveta. Daj, to ću odmah da napravim. Jo, sad ću, sačekaj. Pa, možda potrebno još. Ništa ne vredi. Evo. Čekaj. Snimam. Dobro je. Šta sad trebam? Mi se napravilo. Čekaj. Ne, back to game. Čekaj, može da snimam. A, šta je se dešava? Išta napravilo. Mislim da, evo ga. Mnogo bolje. Odmah bre... Šta bre već... A nije mi se potrošila. Okej, mislim da mi se već potrošila. Očekica. Zato mi bambus daje. Daj bambus. Pa ne... Nikad ne znaš što će da ti posluži. Take off. Imam duplo. Vidite, sad kako mogu, ne mogu. Ne mogu sekirom, teče to misli. To je sekirom. Ovo je to. Doktorirao engleski u školi, a ne znaš kako se išta zove, mislim stvarno.
Sad mogu valjda enchanted. Valjda. Fali mi kamen. Ja, treba da naravim. Biš ti od mene i šu, neću odmišati na kamen. Samo biš. Tu uzimam stone. Pa ja da sam znao da mogu da nađem na pod stone, šta me onda briga. Lepo imam stone spoda. Dobro, ovo je malo sporo. What the fuck is that? Zašto bi to mora da... Pa davaj, daj novac. Šta je bre ovo? Daj mi svi, osim nečeg. Daj mi sve osim onih svinja. Dobro, svinje ne može da se dobije. Šta je ovo? Može se to refile. Meni treba enchanted. Da li mogu sad? Enchanted. Jo, bre, mora bre da kopam. Gdje je kamenje za kopanje? Kamenje za kopanje. Veri, si ti kamen za kopanje? Daj mi kamen za kopanje, ne kamen za... Šta je bre ono? Svinčice ovdje da uzim. Ti gledaj svoja posta i ja gledam tebe. To. Aha, nije prazno. Dobro, sad se vraća. Penji si gore, penji si gore. Skočkaj. Brate. Sad hoću ti kreft. Prava hatchet. Brzo sam za hatchet. Potion bottle, epic potion bottle. Šta je ovo? Ovo je samo, brate. Simple fishing rod. Gdje nađem bre ovo, šta je to? Furnace, water, large box, small wooden box. Kako je to? Ovo, nezvesta. Gdje pravi se to? To ja imam dve, ne imam jednu. Dobro je da sam imao dve razbiti. Ja držim, dobro. To je da da ova. Ne vidim. Dobro je drugačija, jes je drugačija. Vidi se promjena. Kanap je vajda drugačiji, tako nešto. Vidim koja je brža. Sam da stignem do metra. Stani. Neko dr... Evo ga. Dobro. A ova? Znači ova je brža. Ljudi, mora da stane. Izvinite. To je bilo to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!